Ajde Ivke, drugu Ivke. Ajde. Ubaci još jednu. Nemoj da pusti. Diši Ivane, diši vrane. Jaj. Ova je aparat. Ajde Ivane. Vasim, davit ćeš. Evo ga, sa žvakao je, sad će ima još jednu ubaci u usta. Ajde, molim ti tu. I tu Ivane. Ivane, ovo... Mamu ti jebem sam ti rekao sa uvetim. Pa nema. Ivane. Ivane. Ajde ubaci tu jedno, snimimo, stavimo na Facebook. Ajde. Ne možeš, Ivane, nema teorije da ti tu drugu da sad... Nema šans. Nema teorije. Čekaj. Čekaj, ustav. Tu neću moći. Aj, nema šans. Ajde, to da ti Kaki si lud, jebem ti šunce. A nije fair, to je bila manja. Brate, nabij maramicu, ajde. Kladim se da ne može ima. Nema šanse, ajde. Ajde, pojedi maramicu. Aj sad popij ovaj sav sok, Ajde. Ajde, Ivke. Ajde, budi muško. Više da mu stane, bre. Čuti, bre ti. Ajde, možeš, ajde. Budi muško, Budi muško, Ivane. Brate, snimio sam ga kako oba dve palačinke nabio. Šta ti baci u pola? Ajde nategni cijelo sok nes. Ajde, Siso. Ne možeš. No, da ne može puknuti. Oj, se ne otvori usta. Nema šanse, brate, ajde. Ne, teorije na eksa. Daj da snimimo koliko ima. Nema šanse. Ajde, nema šanse. Nema teorije, ja mogu se kladiti. Šta, ne? Ne, nema šanse da popije. Gdje će da mu stane? Da dobijemo skoro. To Ivane bi mogao. Dobiješ čokoladu sutra, ajde. Ali i celu čokoladu da pojedeš odjedno. Moći će. Curi ti Ivane, bre. Vidi stoka curi. Sam ti rekao da može. Može, da ne možemo biti popiju. Bravo, Ivke! Sutra čokoladu. Dobit ćeš.